izbacit ću smeće, a sada napraviti 3 sprata. Eto, ispala je savršena kuća, jel da? To je užasno, Jess. Dakle, moj Labubu će živeti samo u najboljoj kući. Sad ću je naručiti. Hitno mi treba kuća. Brže! Gospođice, spuštam kuću. Čujete li me? Spuštam kuću. Jao, pazite, kuća leti pravo na Labubu. Dobro je. Kuća je na mestu. Odlično. Onda mogu da počnem da je ukrašavam. Želim da cela kuća bude roze i pufnasta, kao moj slatki Labubu. Zato ću koristiti mekani tepih. Sad ću iseći prozor. Odlično. Ćao, čao, draga. Jel ti se sviđa? Super. Ali to još nije sve. Pogledaj. Dodat ću još malo ukrasa. Ne brini, Labubu, to su samo igračke. Divno. Sviđa mi se. Rose je već počela da ukrašava kuću. Dobro, ni ja nisam ništa gora. Uzimam karton, treba ga iseći na pravougaonike, a sada svaki deo bojim farbom. Imam gomilu raznobojnih pravougaonika. Super! Ostalo je da ih zalepim na kućicu. Kako slatko! Moj Labubu će sada obojiti nekoliko pravougaonika. Izgleda cool! Šta se tamo dešava kod Rose? To mi je diskoteka. Hajde da plešemo. Usput, ova disko kugla je tako lepa. Želim da i krov kuće lepo sija. Da, to je prelepo. Ne, nije lepo. Ja imam bolju ideju. To izgleda jadno. Ne, to je lepo. Pogledaj. Napravila sam lep ukras. A zalepit ću to sve na krov. Divno. Labubu, jel ti se sviđa, a? Drago mi je što si srećan. Super. Okej, hajde da ukrasimo krov. Ovdje će visiti portret moje kraljevske Labubu. A ja ću okačiti portret svog Labubu. Ovako je bolje. Wow, devojke, svaka vam čast. Ukrasili ste kuće s polja. Idemo dalje. A ja sam već smislila kako ću srediti prednje dvorište. Zalepit ću sve olovke koje imam. Tako je. Pogledajte, napravila sam tako lepu, šarenu i čvrstu ogradu. Izgleda ekstra. A moje Labubu će iskopati rupu u zemlju da bih ja posadila biljke. Dakle, evo ga prvo seme. Wow, šta se dešava? Pogledaj, drveće se probija kroz zemlju. Stavit ću još stazu od kamenja. Uspelo je. Ajoj. Labubu, jesi li vidjela ovo jeftino dvorište? Ja ću ti napraviti mnogo bolje. Dakle, ograda će biti od čistog zlata, a staza od svile. Tu ću staviti kraljevsku terasu, a ovdje fontanu. Prelepo. I ukrasit ću sve cvetnim žbunovima. Da. Kod Rose je tako sve skupo i bogato, ali nema veze. Ja sam već počela da pravim prvu sobu. Uzela sam pakovanje od jaja i seći ću potrebni deo u obliku konusa. I obojit ću ga belom farbom. Zatim olovkom ću nacrtati njušku mačke. Da, a sada pravim slike. Pogledajte, imam slike sa mačkom, slonom, psom i lavom. A zalepit ću ih na zid. Tu ću staviti kauč i jastuke. A tu neka budu police sa knjigama. Tu ću staviti radni sto, stolicu i to je to. Moj Labubu pleše od sreće. A šta je Rose smislila?
Ja ću staviti kamin. Odmah ću da ga zapalim. O ne! Sve gori! Šta da radim? O ne! Moja kuća gori! Sad ću ja sve da ugasim. Presvlačim se u vatrogasca, a sada gasim. Uspela sam! Wow! Labubu, ti si mi tako hrabra! Dobro, nastavit ću. Tu će biti fotelja, stočić. I ovdje ću staviti. Moje Labubu izgleda zadovoljno. Njoj se baš dopalo ovo kraljevsko renoviranje. Tako sam srećna. A sada uzimam časopis. On je tako lijep. Mogu da isečem ove prelepe kružiće odavde. A sada uzimam raznobojni papir i pravim najlepše tapete na svijetu. Da, ovo izgleda super. Pogledajte. A sada uzimam šablon sa kvadratićima. Stavljam ga na karton. A sad mi treba crna boja u spreju. Aha, super. Juj, ups. Izvini, Labubu. Nisam namerno. Sklanjam šablon. Da, ispalo je super. Ovo će biti pod. Tu ću staviti veš mašinu, WC šolju i kantu. A tu će se moj Labubu kupati. A već je počeo da koristi duš ekstra. Kod mene sve mnogo bolje. Tu će stajati kada, ovdje polica sa proizvodima za negu i zlatna WC šolja sa dijamantima. Gotovo. Treći sprat će biti još bolji. A čime je zauzeta moja Labubu? Ona gleda modnu reviju. A znam šta da radim. Dakle, tu će biti njena garderoba. A ovdje slačionica. Tu ću staviti pistu. Da, sad će moj Labubu moći da organizuje svoju modnu reviju, da zove prijatelje i pokazuje svoju odeću. Svi su oduševljeni. Moj Labubu ima nevjerovatan ukus za odeću. Kako super! Svi mi se dive. Što? Ne sviđa vam se? Dobro, razumela sam vas. Odmah ću promeniti izgled. Što mi u redu? Sad čekajte. Je li sad bolje, a? Da, ja sam tako lijepa. Rose, hvala ti na poklonu. Ovo je predobro. Ja sam presrećna. Nema na čemu, draga. Oho, nije loše. Ali kod mene će biti bolje. Potrebna mi je pomoć. Pozvaću baku. Zdravo, bako. Trebaš mi? Stigla sam, draga. Sad čime da ti pomognem? Treba da opremim spavaću sobu za Labubu. Naravno, odmah ću ti isplesti sve što je potrebno. Za početak lep tepih, tako je. A sad ću ti isplesti krevet za tvog Labubua. Sačekaj, eto ga, gotovo. Ne mogu da verujem, kako sjajno! Ovdje će staviti krevet, a tu ću okačiti lepe slike. Stavit ću fotelju i vešalicu sa odećom. Kako sjajno! Sviđa mi se sve što je ovdje. Tako sam srećan zbog nove kućice. Hvala! Sada i ja mogu da pokažem svu svoju odeću. Kako vam se sviđa? Ocenite u komentarima koja je najlepša. Devojke su se odlično snašle. Lajkujte ovaj video ako vam su se dopale. Pa ne, i ja mogu da napravim sebi kućicu. Eto, na đubretu sam našla idealnu kutiju. Da je otvorim. Šta? Pacov? Odakle ovdje? Kako je sladak. Fibi, plašiš ga? Ne boj se, mali. Tako si dobar. Vidiš, Fibi, nemaš čega da se plašiš. Uzet ću ga sebi. Dobro, idi prošetaj, a ja ću početi da pravim kuću.
Dakle, uzet ću nož i od kartona ću iseći sve potrebne delove. Aha, tako je. Odlično mi ide. Dakle, i ja ću imati 3 sprata. Aha, super. A sad ću zalepiti traku. I obavezno mi treba krov. Gotovo. A sad ću ofarbati svoju kućicu u belo. Imam belu farbu i malu četkicu. Da, to će dugo trajati, ali nema veze. Ja nigde ne žurim. A bitno je da će biti mnogo lepo. Polako. Aha, super. Ostalo je još malo. I unutra ću sve obojiti. Eto, moja kućica nije ništa gora od Fibine. Sjajne. Seme, dođi. Ofarbaj mi kućicu roze. Da, naravno, gospođice. Već sam pripremio farbu. Kakva lepa roze boja. Odlično. Da, to je baš ono što sam htjela. Odgovara mi. O, kako lepo curi. Svaka ti čast, Seme. Hvala. Dalje ću sama. Uzmi platu. Sada ću dodati lepe okvire na prozore. Aha. Zatim zlatan krov. I krunu pravo u centar, jer sam ja kraljica i moja lutka isto. Oho, Fibi, tvoja kućica baš lepo sija. Nema veze. I ja ću napraviti lepu fasadu svoje kuće. A za početak ću zalepiti crvene kvadratiće na nju, kao da je od cigle. Da, tako je. Odlično sam smislila to. A krov će biti raznobojan. O, predivno. A dodat ću još par ukrasa. I lepu mašnicu. Preslatko. Moja lepa, bogata Barbika će živjeti u ovoj kući. O, moja Barbika nikada u životu nije živela u ovako ogromnoj kući. Biće zabavno. Jao, ne sviđa mi se tvoja siromašna komšinica. Gladna sam, poješću sladoled. Kako je ukusan. O da, obožavam. O, već sam sve pojela. Štapić ću baciti. Šta je to bilo? O, drveni štapić. Odlično, treba će mi. Sad ću ga ofarbati. Tako je. A zatim ću ga zalepiti na karton. Ponovit ću tako nekoliko puta i ispašće šareni pod. Super. A zatim ću uzeti sunđere. Od njih mogu napraviti lepu fotelju. Ne treba nešto dodati. Dobro, žrtvovat ću majicu da bi fotelja bila lepa. Eto, ovako je mnogo bolje. A šta? Fotelja od sunčera? Što je? To je super ideja. Nedostaje mi mali komad majice, ali zato imam lepu fotelju za moju Barbiku. A sad ću sastaviti Rubikovu kocku. To će biti lep stočić za kafu u dnevnoj sobi. Na njega ću staviti kaktus, a na pod ću staviti tepih. Okačit ću slike i police. O da, postalo je mnogo lepše. Dodat ću nekoliko detalja, a zatim ću išarati zidove. Super! A baš sam kreativna. O, čekajte, imam sat. Okačit ću ga na zid. Da, tako je. A na drugi zid ću okačiti štipaljke. Na njih ću pričvrstiti odeću moje Barbike. Eto, predivno. Sve je uspelo. A šta je kod Fibi? O, kako lepo. Htjela si da kažeš luksuzno? Da. A moja Barbika ima sve najskuplje. Ovdje je najskuplji namještaj od dizajnera. Zlato i dijamantski luster. O, sasvim sam zaboravila. Seme, donesi travnjak. Napravit ću lepo dvorište za moju lutku. Da, tu će biti zlatna ograda i obavezno crveni tepih. Moja Barbika će biti prava zvezda, kao ja. Eto, tako je. Dobro, nema veze. I ja mogu da napravim ogradu, a bit će od štapića za sladoled. Treba ih samo zalepiti među sobom i ofarbati. Super, ispalo je prelepo. A na
Na travnjaku ću napraviti stazu od kamenja. Da, moja barbika nije tako popularna, ali je sigurno srećna. Ajoj, kakvo siromaštvo, fuj. O, ideja! Uzet ću karton i iseći vrata. Da, tako je. Stavit ću ih pravo u sredinu da podelim sobu. Dalje jednu polovinu sobe ću ofarbati u žuto, a roze i plavo. Obožavam te boje. Da, gotovo, nastavit ću. Sada uzimam moje Lego kocke. Napravit ću od njih kanu. Čekajte, sad ćete sve vidjeti. Još malo, eto, uspelo je. Stavit ću na nju što više patkica, a na zidu će biti poster sa patkom. Tu će biti WC šolja i Lego čovečulja koji drži papir. Stavit ću još veš mašinu, a tu će biti korpa za veš. Wow, moja barbika sada ima svoje kupatilo. Ostalo je smisliti nešto za drugi deo sobe. Čekaj, ja već znam. Potrebne su mi novine i seći ću iz novina lepe fotografije i slike. Da, ovo mi odgovara. I ovo isto. A sada treba zalepiti sve na zidove. A na pod ću staviti mekani žuti tepih. Zatim krevet. A tu će biti noćni stočić. A još ću okačiti par polica. I obavezno treba napraviti balkon sa cvećem. O, to je divno. Eto, napravila sam prelepu spavaću sobu. Opet je napravila sobu od đubreta. Kod moje barbike je sve najbolje i najskuplje. Ali ove roletne ne valjaju. Bolje da napravim tobogan pravo u bazen. Moja lutka će se buditi i odmah spuštati u bazen. To je baš cool, zar ne? Hajde da vidimo. O, da, predobro. Jao, tako sam umorna. Želim da odspavam malo. Seme, pokrij me čebetom i dovrši za mene kuću. Naravno, gospođice Phoebe. Na trećem spratu će biti spavaća soba. Stavit ću krevet, okačit ću sliku i staviti noćne stočiće, tako je. A ja ću okačiti ovaj lep ukras na zid. O, da, zalepit ću figurice medvedića i sladoled. Na trećem spratu će biti soba za žurke. Tu će uvek puštati muziku DJ. O, tako je cool. Ajde da se zabavljamo, hej! Oho, barbika Phoebe sigurno želi da dođe na ovu žurku. Roxy, a može li ova barbika da dođe kod vas? Šta? Ona? Pa naravno da može. Ajde da se zajedno zabavljamo. O, kako je veselo. Super! Šta je to? Kakva je to galama? Pravite žurku? Bez mene? Pa to je super! Ja obožavam da plešem! Hajde da se zabavljamo! Devojke su završile